I vi, znaš, ono, šta mi je poenta šta vam priča? Meni su pričali, meni su kanči spali se, no, svi, nema s kime. Ja sam bila fazna po priči. Samo me boli to što s nekim budeš tako blizak i posvetiš mu se, budeš mu prijatelj pre svega i bukvalno se daš 100%. I tako te neko, ni zbog čega, da, ni zbog čega te šta izda. Time, šta si teo time? Šta da mene poniziš? Nisi me ponizio, dečko. Veruj mi, mene ne može to da ponizi. Jer ja sam iskrena, ja kad nešto, kad me neko stalo, meni neko stalo, ja nemam problem bilo šta da uradim, bilo šta, i to da kažem, ja sam to uradila. Da, razumeš? Mlada sta, kao prvo bila si slobodna. Naravno. Tako da, to me onako baš i to je greška bila za mene, ogromna. Upravo, ne da nije moj nivo, dečko koji ide od cveta na cvet, ne sjeća se više ni on s kime više bio, zabavlja se sa prstkama, mislim, meni to nije moj nivo muškarca. Meni je muškarac osoba koja zna šta hoće, koja ima cilj u životu, koja ne menja mišljenje svaki dan, koja ne menja nagone svaki pet minuta, razumeš? Da. To je za mene muškarac. Zvade to fazon da se hvala.